Pali. Duša moja drugu neće, samo tebe jednu voli, a ti mesto malo sreće zadaješ mi puno boli, a ti mesto malo sreće zadaješ mi puno boli. Iz očiju suza teče dok ti pišem ovo pismo, kamo naše puste sreće, da se nikad sreli nismo, kamo naše puste sreće, da se nikad sreli nismo. Ako sa mnom da ne kratiš, jer ti takva igra mili, idi da se ne povratiš, putevi ti slatni bili, idi da se ne povratiš, putevi ti slatni bili. Iz očiju suza teče dok ti pišem ovo pismo, kamo naše puste sreće, da se nikad sreli nismo. Vata me neka treva, majku. Gde ste ljudi, dobar dan, dobrodošli u ovaj klip. Evo, konačno, znači, nakon skoro mesec i po dana, ne znam, skoro 2, nemam pojma, da odradim jedan klip. Traže ljudi da vide, znači, čim se baviš, šta radiš to, šta si se to upleo, kako to gužu si upao. Pa rekao, aj to razobeležim. I evo, kao što ste videli na početku, znači, snimio sam malo tu, znači šta smo sve odradili, sad ću to eto i da pojasnim malo šta je odrađeno, koga interesuje, koga ne interesuje, znači, ništa drugo nema. Eto, idemo do prodavnice, kupimo šta treba, materijal, jedno drugo i udri ovde, znači, ceo dan i svaki dan. Kad dobija malo slobodno vreme, onda uglavnom tu dođe neko, sedimo malo, družimo se i eto. Što se tiče, to bi bilo, znači to što se tiče čime se bavim, znači sad poslednje 2 meseca. Kao što sam rekao, znači u nekom live-u, ne znam gde je bilo šta, rekao sam da mi je ovo jedinstvena sad prilika gde mogu, znači, sve ovo da odradim, znači, gde nemam posao, trenutno sam na ovaj unemployment, što bi se reklo kod nas na biro za zapošljavanje. U stvari, mislim, ja čekam posao, sad će da krenemo posao od jeseni, znači, onaj posao koji radim. I tako da mi ovo sad dobro došlo, znači, da to mogu da odradim sve. U protivnom, znači, ne bi malo šanse, ovoliko velik projekat da ja to odradim sam, kako sam i ovo odradio do sada. Što se tiče, znači, ovog mog projekta, ovo je bilo planirano, ali nikako nisam smeo da se usudim ja to da počnem da radim, eto, čisto iz tog razloga što ideš na posao, dođeš umoran, spavaš, onda tu može nešto malo, vrlo malo da čačneš i to ti je to, opet moraš ideš na posao. Tako da ovo sad, ovo stanje, znači, bilo je idealno i fenomenalno, znači, ispalo da to mogu da sredim.
Što se tiče samog ovog projekta, znači, ja ne znam da li sam snimio, nemam klip, znači nisam nikad radio klip da sam snimao tu unutra u kuću, možda ima nekih delova, ali nikad nisam nešto sad da snimim kako raspored po kući to, kako je to bilo. Ali bio je raspored onako, nije bio po našoj meri, kako bi mi hteli to da bude. Inače, uopšte, znači, i kad smo kupili ovu kuću, mi smo gledali da to bude nešto jeftino, da bude nešto jeftino, da bude dobar kraj. Znači, mislim, i da bude solidno, naravno. Sad, ne možeš sve da uklopiš, ne može da bude jeftino, da bude dobar kraj i da bude to idealno, perfektno. Ja sam to znao. Znači, znate i sami da ja imam nekoliko videa gde pričam, znači, možda gde sam objašnjavao kako i šta, kako je bila ta procedura kupovina kuće i to kako smo mi, ali ja to mogu da ponovim sad ovde, znači, mi smo, ovde je bilo stvarno cena 2010. 11. stvarno cene su bile, znate sami, to je kad bila ona ekonomska kriza, cene su bile u potpunom haosu. Znači, cene su bile pale na kuće, da kažem ovako, od kuće koje su bile recimo 400.000, te kuće su spale bile na 150.000. Znači, mogli da se nađe za 120, 150, neki su cenili i 200, ali je, znači, više od duplo su pale bile cene. Znači, u naš slučaj mi smo, znači, kupili kuću 2014. u februar mesec. Nismo imali nešto puno da biramo, jer već tad u to vreme cene su počele da idu na gore, počeo taj market da se vraća na ono što je bio, mada mislim još uvek nije dostigao ono što je bio, eto 2004. 2005. tad što je bio negde baš ono, znači udario u plafon. I mi kupimo, znači, ovu kuću za 145.000. Čisto smo hteli da se otkačimo od plaćanja rente, znači da ne plaćamo rentu i sad ono kao što rekao, znači ne može da bude sve idealno, ne može da ljudi ovde recimo kad kupuju kuću, naši ljudi uglavnom to i ne gledaju, ljudi koji su ovako malo hoće da nešto rade, naši ljudi uglavnom znaju to da odrade tako te stvari sami pa i kupe nešto, znate, nešto malo jeftinije, pa onda tu sami nešto sređuju jedno drugo. Tako sam isto i ja to odradio. Dok recimo Amerikanci, ljudi oni kupuju, oni hoće to da bude sve sređeno, namešćeno, da nema tu ništa da čačku, jer oni uglavnom to i ne znaju da čačku tu ništa. Znači oni bukvalno ne znaju ni sjeli su za mene. I eto, mi kupimo ovu kućicu i znači krenemo u sređivanje. Prvo smo sredili dole podrum, pa smo sredili onda ovo predsoblje, odmah iza podruma i onda je stalo, znači, trebalo da se radi kuhinja, jer ovu kuću kupio je čovjek, verovali ili ne, u to najjeftinije, znači u taj najjeftiniji period kupio je za 60.000. Samo što je bila u lošem stanju, znači, trebalo da se menja krov, trebalo da se menju prozori, zidovi unutra, svi su odrađeni novi, trebala nova struja, nova voda i to je to. Ne znam da li su menjali oni taj kotao za grejanje i bojler za vodu, to ne znam. To znam da sam ja zamenio. Znači, njega košta sređivanje ove kuće posle još neki 50.000. I eto, mi smo kupili za 145. Sve ovde, ovo što ste videli na početku, a sad ću da pokažem ponovo, znači sve sam odradio sam uz pomoć žene, koja je bila dodavač, ovako, znači, i tu, ono, podrška, šta treba, kako treba, može ovako, može onako, znate, kad gledu 4 oka, mnogo je bolje nego 2. Ja nisam neki profesionalac što se tiče ovog posla, mada se divim samom sebi kako sam ovo odradio, jer stvarno ovo su
od parketara do molera, do prozorđije, do keramičara, do stolara, sve, znači, električara, sve, znači, kompletno, vodovod, vodoinstalater, sve, znači, sve branše sam obuhvatio, znači, sad u ovaj moj projekat, što je rađeno. Svaku branšu sam zakačio, znači, svaki zanat. I evo, znači, sad da kažem to što sam ja, znači, najveći deo posla ja sam radio uz pomoć moje žene. Tu su bili još nekolicina ljudi koji su mi to pomogli, znači, eto, to sad ću da kažem, isto da napomenem te ljude, da im se zahvalim. Znači, po pitanju, na prvo mesto, eto, da kažem, Milija Mitić, čovjek koji je odradio struju, sve ove prepravke, ni malo nije bilo lako, znači, čovjek je električar, inače u penziji, moja familija, čovjek iz mog mesta, hvala Bogu, eto, imali smo njega, mnogo nam je čovjek pomogao, znači, njemu ovim putem zahvaljujem se, Mike, hvala ti, Miko, ako gledaš ovaj video, pretpostavljam da gledaš. Znači, počeši s njim po pitanju struje, on je čovjek odradio svu struju. Ja mogu da zamenim, znači, u struju, eto, to jedino se ne razumem, znači, tu ne čačkam ništa, tu mogu, da zamenim prekidač, da stavim drugi, da uradim štek doznu i to. Ali, inače, znači, ovo da vučem te žice, to ne znam ništa, po pitanju struje. Drugo, moj komšija, Momčilo, ja i on smo počeli, znači, prvo šta smo odradili ovde, na ovu kućicu, mi smo zamenili prozor, posle mi on pomagao, znači, da stavljamo da kačimo ove kabinete, ove kuhinjske elemente, tako da moj komšija, hvala mom komšiji, Momčilu, Moma. Onda sledeće kog sam imao, to je bio Darko. Darko je čovjek koji mi je pomogao da odradimo ovaj patos. Ja sam u ovom slučaju, znači, išao sa patos, znači, da bude ono što se kaže, ovde se kaže solid hardwood floor, znači da bude puno drvo, da ne bude laminat, da ne bude ništa. Taj pod nikako nisam mogao, znači, da odradim kuhinju, a da stavim kuhinju na onaj pod koji je bio postojeći. Pod je bio u Lego, u sredinu, a i kad kogod je radio taj pod tamo od ćoška, pošao je visoko, pošao je višlje nego što je uopšte bilo tu u sredinu. Znači, tamo je bilo u početku visoko, a naknadno posle toga taj pod je spao tu dole. Spao je možda isto za nekih 3 santima je možda spao pod. Za taj projekat je, znači, pomoć mi je bio Darko, hvala Darko. Inače, Darko je rodom iz Smedereva, takođe isto živi ovde, radi ovde u Americi. I eto, mimo tih ljudi, znači, nisam imao drugog nikog. To bi bilo to, znači, što sam imao pomoć, znači, samo za te neke jače, znači, kad bude baš neke teže stvari, onda, znači, pozovem nekog da mi dođe tu u pomoć. Ovaj zid ovde je bio sečen, tu je već bila ovako greda, taj nosač, samo što nije bila lepo obložena, znači ovo sam sad ja obložio ovako i to je sad tako ispalo. Tu ništa nisam stavljao, znači neke dodatne to, znači kako je bilo, samo na njihovu dasku ja sam stavio te moje daske koje su lakirane, prefarbane. Ovde je, znači, pomerena soba, ova kuća je imala jednu sobu ovde i jednu sobu tamo, gde su ona vrata. Tu je bio ulaz u tu spavaću sobu. Sad smo mi tu napravili 2 spavaće sobe. Kako smo to odradili, ovde smo imali nekih, koliko to, 6 fiti, malo jače, možda blizu 2 metra, bio neki prostor, znači ovako, da kažem, dovde, taj prostor ničemu baš nije mogao da služi. Znači, mogao da stane dvosed, mogao da stane ovako dvosed po širini
I to bi bilo to. Znači, niti je mogo da stane trpezarijski sto bez da se ne udaraš u zid jedno drugo, da tu možeš komodno da sedneš, niti bilo šta. I mi smo, znači, teli taj deo nekako da sjedinimo, znači, sa ovaj deo ovamo. To smo odradili, znači, na način što smo pomerili ovu sobu od ovuda ovamo i između taj deo iskoristili da bi napravili ovdje jednu sobu. Evo. Macovi spavu. Ovdje žena ima svoj butik, znači, to su njene stvari, a tu sad me čeka, tu treba da odradim sad vrata, da stavim. Inače nisam rekao da ovdje još uvek, ja koliko god pričam, evo gotovo, ljudi me pitaju kad ćeš familiju da se vratiš na YouTube, ja pričam evo još koji dan, ali ove sitnice, znači ljudi ubiše, znači eto to imam, znači sad tu će neka klizna vrata, da stavimo klizna vrata i imam, znači kupio klizač i sad sam treba da napravim, da kupimo nešto će šper ploča pa ću ja da napravim neki ramovi. Znači ima ove lajsne, te sitne, te zajebancije, znači to ubi na mestu, znači po ceo dan znači izgubim samo na te sitnice, recimo ove police, ovo evo lakirao jednu ruku, sad evo vidite ošmirglane su, sad se treba odradi još jednom da se lakira još jednom. Mora da stavim brave, mora da stavim dole što drži ta vrata, to mora da ušrafim. Ovdje je druga soba, isto treba da stavim tu daruta vrata, treba da stavim tu pored da drži. Ovo je druga sobica, eto tu ste te alatke neke. Znači, taj zid je pravljen ekstra i tamo ovaj zid je pravljen i tamo je zid u stvari razbijen, tamo gde ste videli da ona ostava to. Taj zid pomeren, odavde je pomeren ovde, ovde je bio ostava za odelo, za garderobu je bila tu. Pa smo mi taj zid sklonili, struja što je bila, struja je posečena, sklonjena. Evo isto tu sam radio lajsne, znači hoblovo sam ovaj pod, farban i lakiran. Ovdje je napravljena ostava, ovdje je moja butika, isto sa ova klizna vrata. Eto, to sam isto radio, znači odavde ta ostava, znači ovdje ovaj deo je moj, odavde taj zid tamo je za onu drugu sobu. Jedino, znači šta nije, evo možda i čujete kako škripi, ovaj patos jedino je stao, znači onakav kakav jeste. Znači njega niti sam hoblovo, niti sam ga lakirao, niti sam ga menjao, niti mi pada na pamet da menjam. Znači to ne menjam ništa. Ovaj deo ovde nije bio, znači ta ćoška odavde do ovde, do tamo. Tu smo ćošku naknadno napravili, znači uzeli smo da bi dobili tu sobu tamo s druge strane. I sad tu je ovako ispalo idealno da se spakuje ovaj frižider u taj deo, ovamo je WC, kupatilo. Ovde, znači je ovaj deo za kafemati i ta čuda. Ovde sam ja pravio, znači ovaj deo za mikrotalasnu, da bi mogao da stavim tu ugradu mikrotalasnu. Takođe bih hteo da se zahvalim za granit, to je ćerka od mog komšije koji mi pomogao za prozor i tu ovako kad imam ti neki teži malo radovi, Tijana i njen verenik Milanče, znači oni rade za kompaniju koja se bavi tim granitima i ta čuda, znači seču granit i to ugradnja i seča granita, kvarca ili šta god vam, znači po želji, to šta god vam je na srcu, znači oni to ljudi kod njih može da se obratite. U pitanju je, znači, kompanija Granit Solution, ako se ne varam.
koja se nalazi u Agro Village. Imaju povoljne cene, ljudi, eto, to može da proverite i da vidite. Kuhinski elementi. Ljudi me pitaju za kuhinju. Kuhinski elementi su poručeni u El Grove Village od kompanije koja se zove Handsome Cabinets. Za ljudi koji su ovde, to je na Tui, na Elmhurst, na Tui, York. Bile je malo nesuglasnice, znači nešto nisu, falio im 1-2 kabineta, znači nije bilo u dogovoreno vreme, znači nešto trebalo u ponedeljak, pa to je stiglo sve u sredu ili četvrtak, eto. Ali dobro, na kraju smo to završili s njima kako smo završili, inače su mnogo dobri ljudi, može da pitate slobodno za Tonija, Handsome Cabinets, El Grove Village. Znači, mi smo imali, znači, tačno plan šta hoće da stavljamo u kuhinju. Znači, znali smo šta nam fali, šta hoćemo, šta nećemo i tako to. I eto, to je ispalo to kako je ispalo. Znači, znali smo da hoćemo ovde se zove spicy rack. Znači, to je da vidite sami zove začina za ova čuda, da bude tu, znači, blizu šporeta, jer to se stalno ovako koristi, tu je, znate, te zajebanci, te začini to. Onda fioke isto, znači, znači vi uzmete meru sve, kompletno, izmerite zidove, visinu, plafona, koliko šta i to odete tamo i onda to tamo crtate. Naravno, uzimate šta oni imaju, ne možete uzmete fioku, recimo 16 inči kad nema, mora bude 15 ili 18 ili šta ti ja znam. Ovi gornji kabineti su 42 inča, inače ti kabineti gornji mogu da budu i 36 inča, mogu da budu 30 inča. Ovo su najvišli 42 inča, pošto ima mesto, zbog toga smo uzeli veći, jer u svakom slučaju gore iznad tih kabineta ništa ne bude ili ako se stavi nešto, to samo se pravi neka gužva bez veze, ništa, znači samo se trpa neki lom. Ovako, znači, dobija se više na prostoru i evo tu, znači, samo još uvek žena planira gde će šta, pa kao, vidite, ovde prazno, ovde šoljčići, ovako, onako. Uglavnom je to sve još uvek prazno, znači, još uvek, kao što rekao, planira žena kako će, šta će. Pločice pozadi, ja sam odradio, znači, sa crne fugne. Ovu haubu takođe ja sam ugradio, hauba je poručena na Amazon. Ovakva je otprilike po ovim radnjama ovde oko $400, na Amazon je $280. Znači to smo hteli da bude umesto mikrotalasne. Iz nekog razloga ovde neko, ne znam kako je to postalo popularno, da se stavlja mikrotalasna iznad šporeta, mikrotalasna koja ima ispod filter i ta mikrotalasna uvlači, cirkuliše taj vazduh, mislim, to je užas. Znači, to smo imali u novu kuhinju, to niti je funkcionisalo kako treba, to je samo uvuklo tu masnoću, mikrotalasnu, po gore, po kabinetima, znači to je bio jedan opšti haos, znači to. I kogod radi kuhinju, ne predlažem niko, znači da stavlja više tu mikrotalasnu iza šporeta. Kogod je to smislio, taj je debil, žešće. Znači, pločice, ispod kabineta ja sam stavio svetlo, evo, svetlo ispod kabineta, poručeno isto sa Amazona, svetlo sa dimer, znači može da ga smanjite, da ga stišete skroz kompletno. Ovde je bio zid, tu su bila vrata, tu je bila stara kuhinja, vodu nisam teo da sklanjam, uglavnom ovde stavljaju vodu, slavinu stavljaju pod prozor, nisam teo to bi mi oduzelo, znači još neki, možda još nedelju dana, znači da vučem svu vodu odavde, pošto tu je otpadna voda i ova voda koja dolazi rozdoli iz podruma, sve to, te linije su tu. Takođe i šporet, znači tu je bio šporet stari, tu je gas pozadi, tako da to nisam teo ništa da se čačkam oko toga. Da bar smanjim to, jer mi nije bilo toliko potrebno. Prvo smo hteli, znači, da bude varijanta ovde, da ostane jedan stub, da podržava ovu gredu gore, onda
pošto sam ja tu stavio te 2x10 ovako na kant s jedne i s druge strane, onda znači to nije imalo potrebe uopšte za taj stup. I mislim da ovako mnogo bolje izgleda kad je ovako sve ovo kompletno otvoreno. Tamo je morala da stane greda, jer u onu gredu tamo imam cev koja je ventilacija koja ide odavde. Taj cev je išao negde, to su one gusane cevi, ljudi moji, znači to sam sekao, išao sam gore na tavan, bilo 200 stepeni gore da to zmeni. Ta cev negde tu prolazi, išla ovako pravo gore tu. Morao sam da je odsečem gore i dole i da je pomerim tamo u ćošku, znači sa krivine i opet nastavio gore, u tu gredu. Nije žena imala mašinu za pranje suđa, eto konačno je dobila mašinu za pranje suđa. To je bilo, znači, želja da ima mašinu za pranje suđa. Šporet, eto, šporet, ja sam teo, znači, da ima ovu ploču, ozgor, roštilj. Možda se baci neko ćevapče čas brzinski, mala neka lepinja, ovo ono. Frižider smo uklopili, znači da bude 33 inče, pošto zbog ovih vrata, uglavnom su ovde na standard frižideri 36 inče. Frižider, ništa, znači nešto spektakularno kao i svaki frižider. To bi bilo to, ljudi, čim sam se ja ovde bavio. Sad, znači to su, ovde sam teo, znači isto ovaj detalj da bude ovako drvo, da prati ovu gredu gore, da ne bude, znači, ovaj rigips i to. Kad smo kod kuhinje, znači, ovo je 24 inče u kuhinju na bačanje, znači kanta za smeće unutra. Onda ovde je dodat jedan kabinečić koji je namerno dodat od 15 inče da bi mogli da stavimo hteli smo taj rek koji nosi neke poklopce, tanjire, šta ti ja znam, isto takođe još uvek stoji prazan. Onda fioke, eto fioke, onda ovde u ćošku, ćoške su, znači, cijela ova ćoška je puna, znači, sa te šerpe, lonci, šta ti ja znam. Ovde to zovu Lazy Susan, znači, to je ovaj ringišpil ovde, znači, ovo krećete ovako i uzmeš šerpu koja ti treba, koja ti dođe na ruku i onda vratiš ovaj deo ovako i zatvoriš vrat. To ovde zovu Lazy Susan. To isto moglo da bude i ovde, ali nismo teli, nego smo išli, znači, svu običnu varijantu. To bi bilo to po pitanju kuhinje. Sad dalje, znači, na ovamo, kad sam to sve račačko, onda sam, znači, išao redom. Ovde smo takođe otvorili vrata, ta vrata tu nisu bila. Onda sam ovde zamazao neke krpotine koje sam imao staro, nešto šta je ispucalo. Ovde će da bude, znači, trpezarija. Tu će da bude trpezarija, sad da li će bude taj isti sto, ne znam, žena nešto hoće da menja. Ovde treba da odradi, znači ja tu još uvek, sad se, znači, pomeram na ovamo. Ovde neće da budu nikakva vrata, ovde neće da budu nikakva vrata, znači ovo je otprilike završeno, ima samo ovde ovaj deo da okrećim. Hodnik da okrećim. Ove drvenice, ovo ima da ofarbam, da lakiram. I evo, znači isto ove ventilacije, ove za grejanje, hlađenje, to isto, znači tu sam izgubio, ruke sam polomio, znači oko toga. Dobar dan, kažite. Dobar dan. Evo, žena bila u shopping. Ja. Što nisi spremili barem neku večeru da nas načeka kad ovdje hoće naći? Večeru? Da. Ajde, rekao da izađe malo da ti ne dosađaviš. Ništa ti radi tvoj posao, ja da spakujem sa ovo. Spakuj. Ali ti ne možeš da pričaš kad sam ja tu. Mogu ja da pričam? Možeš, okej.
to bi bilo to, ljudi. Znači, i sve pored toga, još uvek, znači, ima da se održava dvorište, još uvek ima da se sade patliđani, vidite, paradajz kakav je. Još uvek mora da se kosi trava, cveće, krastavci, boranija. To sve, znači, pored sve ove gužve, ovo je zid, njega mora se rešiti. Pored sve ove gužve, to je ta, vidite kako to, to je ta 2x10, što vam kažem, pukla. Garaža mi je katastrofa. Rastureno sve živo, gde, koje, piljavine, to sam malo dovodio u red pre neki dan. Tu je bio užas. Dobro, malo smo i račistili. Još uvijek imam te lajsne, to treba da ugradim. Ovo su stari ovi kabineti, to je bila stara kuhinja. Pa sam neke stavljao ovde, eto to sam nabacio tu ispod. Kao što sam obećao, nastavljamo, znači, onde gde smo stali po pitanju tog novca što skuplja, znači, za te donacije. To sam, znači, sve obustavio. Još uvek su tu pare, nisu potrošene ništa, znači, po pitanju ovog mog, za ovaj moj projekat. Tu je lova još uvek. Imam tamo da zahvalim Marku takođe, Marku iz Leskovca, dečko odradio majice. Majice su spremne, znači koje će da budu, koje su baš specijalno za tu donaciju. I imam još nekoliko ljudi koji su uplatili, znači sad u ovu međuvremenu, verovatno su ljudi gledali klipove pa su uplatili, te ljude ću da napomenem u nekom sledećem videu, možda ću uključim, verovatno ću uključim neki live, pa tu kad sam pored kompjutera da pročitam i te ljude koji su uplatili novac, znači sad u ovo vreme dok sam se ja bavio s ove stvari. Imam, znači, mog drugara koji je tamo iz mog kraja, sa kanala MBS Info, ako se ne varam. On je trenutno u Austriji, pa eto i njega čekam da se vrati nazad u Srbiju i će da krenemo, znači da završimo to što sam ja i obećao. To sigurno, znači za ljudi koji se brinu. Vidim da se i to brinu ljudi, a najviše se brinu oni koji nisu uplatili ništa, oni se najviše brinu. Dok oni ljudi koji su platili, oni ljudi ne pitu uopšte, ni gde sam, ni šta sam, verovatno prate i vide situaciju šta se radi. Toliko, ljudi moji, iz ovog klipa. Vidimo se uskoro. U live. Moja drugu neće, samo tebe jednu voli, a ti mesto malo sreće zadaješ mi puno boli, a ti mesto malo sreće zadaješ mi puno boli. Iz očiju suza teče,